Zdravo Suzano, dobrodošla u poslednje izdanje emisije STEM 011 2014. Eto vidiš, poslednje izdanje, a ja sam prvi put u ovakvoj jednoj limuzini. E da, ali nisi prvi put kod nas u emisiji. Nisam, naravno da nisam. Mnogima si u životu donela sreću, a što je tebi donelo sreću u životu? Jo, meni je sam život doneo sreću, veruj mi. I smatram da imam neku svoju srećnu zvezdu koja me vodi i koja me čuva i koja mi pomaže i u teškim trenucima. Mislim da je život bio jako izdašan prema meni do sada i da su mi se prosto sama otvarala vrata i mogućnosti za mnoge stvari. I naravno ja sam te mogućnosti i koristila, znaš. Samo jednom, to sam 100 puta rekla, samo jednom sam se uplašila i nisam se upustila u nepoznato. A to je bilo snimanje, ja sam tad bila jako mlada, imala sam možda 21-22 godine, snimanje filma Nacionalna klasa. Prošla sam probno snimanje, potpisala ugovor i uplašila se i odustala. Više mi se nikad tako nešto nije desilo. Da, sjajna si glumica, sjajna pevačica, moja koleginica, možemo kažem voditeljka, savršeno pišeš knjige. Promocija je bila knjige u 2014. A šta je ono što nikada nisi uradila u svom životu, a volela bih? Nikada nisam imala svoj solistički koncert. Ja sam snimila nekih 10 ploča, bilo je tu i dobrih pesama i što sam starija sve bolje pevam. Tako da bih voljela da napravim jedan svoj koncert, jedan svoj happening sa gostima i to sam mislila da uradim ove godine, krajem godine, povodom 40 godina svoje karijere. 40 godina. A tek imaš 50 godina života, tako da Imam 58 godina života i započela sam svoju karijeru još u gimnaziji. E, ali ono što je meni zanimljivo, ti si žena od stila koja vodi dosta računa o sebi. Imala si u životu, što bi rekli, i uspona i padova, s obzirom padove, mislim, padova svake vrste. Padova i povreda, da. Ali uvek si izlazila kao pobednik. Koja je formula negde lepote? Jel imati 50 i kusar godina, tako dobro izgledati? Pa znaš šta? Formula prosto ne postoji. Svak je čovek za sebe. Ja recimo nikada nisam bila pušač. Celog života sam pod jako teškom šminkom, ali se negujem, nikada nisam prespavala sa šminkom. Uvek sam tražila najbolje specijaliste. Kad sam bila mlađa, to su bili kozmetičari, a sada su to dermatolozi i lekari specijalisti. Da ne kažem da se kunem u doktorku Janu, koju sam se sa puno poverenja prepustila i ona mi svašta radila. Sad mi radila neke mezoniti, ali naravno koristim i druge i usluge drugih lekara. Prosto, ako hoćeš da izgledaš lepo, a da se ne menjaš. Ja neću da menjam svoje lice. Moje lice je meni zaštitni znak. Jo, ne zvoni, ti ne spominji. Da? Mene to mnogo boli, ali moja doktorka Suzana Kostić, moj dermatolog, mi je radila PRP, ja to zovem Drakula ili holivudski tretman. I ja to sam radila. Da. Tako da viš, ti imaš doktorku Janu, imam ja moju doktorku Suzanu Kostić, svako ima negde svog. Ali ono što sam svakako morala da primenim kod tebe jesu fenomenalne čarape. A pa vidi, stavila sam ih u prvi plan. Da, da. A vidi, kad imaš dobru čarapu, sve lakše. Yes. Da uklopiš što se tiče garderobe. Da. Pa znaš šta, evo ja retko nosim crno, ali pošto su ovo najlepše čarape u ovoj sezoni, onda da bi istakla njihovu lepotu, onda sam rešila da obučem crno, svedeno, i da one dođu u prvi plan. Da, ja ne znam da je ono ružno da me otkriš šta, da si kupila tako dobre čarape ili da me odvedeš. Slušaj, to uopšte nije teško. Da? Hoćemo. Hoćemo. Ajde. When you walk down the street, say hello to friends you know and everyone you meet. Ho, ho, the mistletoe hung where you can see. Somebody waits for you, yes sir, once for me. Have a holly jolly Christmas, and in case you didn't hear, oh, by golly, have a holly jolly Christmas this year.
ovo su Marilyn čarape. To sam otkrila nedavno i stvarno su fantastične. Pazi, ima fantastičnih modela, ima mladalačkih modela koje uzimam za svoje ćerke, kao recimo ovo, ali... E, meni se sviđa ovo, totalno mi hit za novu godinu, da, pogledaj kako dobro izgleda. Mislim, Simu da iznenadi ono, malo. Pa da, pa to zavođenje, da. Zavite malo i da vidiš iznenađenje. Jeli, ova, jel, moram da ti pitam kao svaku ženu, jel voliš da zavodiš muškarce sa dobrim čarapama? Pa znaš šta, dobre čarape ti daju sigurnost. Mislim Sim, da ne kažemo da ne pomisli sad Sima kad nije tu. Slušaj, Sima je anesteziran kad ja dođem, pa da li su čarape, dalje parfem. Mislim, sve to čini ženu. Da. Da, zamisli da se pojavim sa nekim čarapama koje se tegle, koje se mnogo sijaju, koje... Prosto, čarapa mora da lepo legne uz nogu, mora da naglasi nogu gde treba i šta treba. A voliš one push-up i tako dalje čarape ili ne? Ili klasiku ili voliš ovako da eksperimentišeš? Pa više volim klasiku, ali eto sad sam raspoložena za eksperiment. Dobro, onda ja tebe ovaj... Pa vidiš, ovo je eksperiment na neki način. Jeste. Do sada nisam nosila takve stvari. Da, da. Sad ću onda tebe ovaj da ovaj... Hoćeš da slediš... Da slediš moj primer. Evo recimo, evo pogledaj Chanel 100. To je fiber ovde i ide kao podvezica. A nije podvezica. Ja ne volim podvezice jer me useku, smetaju me. E viš, meni se na primjer ove sviđaju u boji. Da. On totalno mi je super, zato što izgledaju kao da je... Da. A čekaj, li imamo moju veličinu? E, tako je. U, ove su mi super, pogledaj, totalno ono, što ti rekli, sadomazo. Sadomazo, ali dobre su. Jesu. Dobre su, evo vidi i ovo je jako seksi. Pogledaj. Može. Jesu to vam imitacija kao... Da. Jel, znaš šta bih voljela? Da imam neke s nekim crvenim detaljima, kaže za doček nove godine, da bi bilo dobro da imamo nešto crveno na sebi, tako da to sam isto videla tu. Jes, evo, super! Taman uz crnu haljinu, crvene čarape, da, će odlično ići. Evo, kad smo već kod 2015. godine, želim ti srećnu 2015. sa super 15. I meni sa 40, jer su to moje godine, tako da smo sve rešili, ovo tvoje nail nemaš 100. Suzana ima, verovali ili ne, 30. Čega? Godina. Radnog staža. Nebitno je. Godine nikad nisu bitne. Vidite kako mi izgledamo. Slušaj, sludale smo se totalno s ovim čarapama. Totalno. Ajde, je li nam dovoljno ovako? Dovoljno. Ma nikad nije dovoljno. Daj sve. Pakujte sve Marilyn čarape.